I ode mi udica, nešto mi seče udice, nešto mi jede udice. Ima kamena svuda, ali negde mora se peca, mora se naći. Tu će da ide više nizvodno. To je okej. Našao sam dole niže, gde je čistije, brate. I to je to. Šta će tu da stoji? Tako. Podignuto mi ne treba. Ajmo, brate, da pravimo hranu. Da si ti crvi, bre? Fuck you, presičem. Evo nas za današnje pecanje, samo što nismo krenuli. Nešto sam se užurio, iskreno da vam kažem. Sviđa mi se teren, sviđa mi se mesto, pa mi se peca nešto što pre. Nešto od ribe što se očekuje, ja mislim da je to deverika uglavnom i još druga rečna riba, ali trebalo bi da je deverika najbrojnija ovde. Za to sam spremio našu All Round Black i našu takođe Biscuit Orange hranu. Po meni All Round Black je odlična hrana za svu ribu, za svu belu ribu, za deveriku, za sve to. Takođe, ovaj oranž biskvit je vrh za krupniju ribu, za krupniju deveriku, pa dodajemo i mešamo sa njim. Napravit ćemo kombinaciju pola-pola za početak, pa se nadam da nam zapali još, da mi to stalno bacamo, vadimo i vadimo riba, pa da pravimo još. Što miriše, vrate, dobro. Ala miriše. Ono što ćemo dodati ovde na kraju su naše fluo mrvice u boji malo, čisto da povećamo atraktivnost hrane i to bi bilo to. Mislim da je to top za ovde. Ova Black, All Round Black je neka hrana, da tako kažem, brza, na koju bi riba trebala brzo da reaguje, brzo da povećava apetit, dok je ova oranžni biskvit hrana koja bi trebala da privuče polako krupniju ribu i da je isto zadrži tu. Ajmo sad da vidimo. Mnogo mi se peca. Ali mnogo mi se peca i mnogo mi se čini dobro. Otkud znam, možda ja nešto i grešim, ali mi se tako čini, brate. To je to. Ja sam je nakvasio možda malo više i ne čekam onih 15 minuta pa da je ponovo dokvasim. Vi to ne morate da radite, ali ja mislim da ću da pogodim i ovako. Pa ću, ako treba, poslije samo malo da je doprskam. Vidite koliko ovih krupnih komadi, kukuruza i svega, to sve sadrži oranžni biskvit. Dok ova Black je drugačija, sitnija hrana. A ova sadrži, vidite koliko krupnih komada koji su odlični za krupniju ribu. Bar ima tog lomljenog kukuruza zato što konzerve sam poneo neke, ali nemam nož i ne znam kako ću, čim ću da ih otvorim. Da bi ubacili šećerca u hrani malo. Ali ajde, nema veze, možda se nešto snađemo, možda ne. Hrana je skoro pa gotova. Idemo mrvice i to je to. Od mamaca spremili smo naravno crve gliste. Kažem, taj šećerac koji je pitanje šta ćemo da uradimo sa njim. I to bi bilo to. Evo, možda vidite kako izgleda. I ja bih ga poručkao sad. Idemo to da stavimo tamo. Op, op. Ja sam malo pre isondirao, Boris je to snimio. Video teren je nezgodan. Nezgodan u smislu da, kao što vidite, i obalu i sve, tako i dno ima puno kamena. Uspeo sam da nađem onako malo nizvodno dosta jednu poziciju gde je to malo bolje. Ono što je interesantno, od kad smo došli riba, sve što se javilo, izbacilo, sve je bilo tu na 7, 8, 10 metara od obale maksimum. Znači riba je bukvalno u kamenu. Mi tu baš ne možemo da pecamo, možemo negde na izlazu gde ima neki kamen, u tom kamenu da pecamo. Nema potrebe pecati daleko. Dubina je velika, to sam video. Sad ću da čisto bacit ću nekoliko hranilica, da malo nahranim.
I to bi bilo to. Uzet ću neku veću i težu hranilicu sa kojom ću najvjerovatnije da pecam. Mislim da ću možda sa manjim pecati, ali ova teža da to lepo nahranim. Ajmo, Lutko. Molim te. Idemo. Evo, vidjeli ste upravo gdje se riba izbaca, na 5-6 metara od obale. S tim da ja tu ne mogu nikako da pecam. Nema šanse. Vidjeli ste koliko propada dugo. Znači, dubina je baš velika. Ali je voda prelepa. O, evo, upravo se riba izbacila tamo negdje u nekoj liniji gdje hranim ja. Otprilike. Tako da je to super. Ono što se izbaci, vidim da su to sve onako lepe ribe, krupne. To nije sitna riba neka uopšte. Tako da je to ekstra. Ovaj put nalazimo se na Tisi. Ja sam prvi put ovdje, generalno prvi put pecam na Tisi. Prvi put sam video Tisu i ono što jeste, stvarno sam oduševljen ovim terenom, ovakvom rekom, takva dubina, takav teren. Ono što je vrlo interesantno, baš sam nešto uzbuđen zato što sam vidio da je riba aktivna, riba se kupa, vidio sam na nekoliko puta i to je sve krupna i lepa riba. Ja sam hranu već spremio, to ste vidjeli, napravio hranu, pripremio mance, bacio početno na nekih 5-6 hranilica sa crvima i malo seckane glista. Nadam se, stvarno ne znam, ono što znam, Tisa najviše hvataju deveri, kušara na nekog, ne znam, babušku i tako dalje. Nisam nikad pecao, kažem, video sam. Ono što vidim da se izbaci je sve lepa i krupna riba. Sve sam spremio, štap za današnje pecanje, naš novi Elegance Pro NG 375 100 grama, koji je odličan za ovdje, perfektan. Našao sam teren je mnogo nezgodan zato što je pun kamena i onda ima puno tih kačenja. Možda ćemo imati i nekog u toku pecanja, garantujem, ali jednostavno riba je blizu i skroz u kamenu što ja vidim i gdje se samo se jedna riba bacila malo dalje. Sve ribe su ovdje na 7-8-10 metara, tu nema šanse da se peca. Probao sam nešto da nađem do kamena i našao sam prilično nizvodno. Neki potez gdje mi je malo čistije, gdje ako ubodem ribu da ću morati da podižem malo na silu, da pokrenem i da vadim. Evo, vezujem upravo, stavio sam za sad, za početak sode 14-icu, da vidimo i naš Elegance Mono Ring 0.133. To sam stavio za početak, pa sad vidjet ćemo, kažem, nikad ovdje nisam pecao, ne znam ni kolike su ribe, ni kakve su, ni šta će da se dešava, šta da uzima, koliko su jake, da li će mi trebati jača udica, da li će mi trebati manja, da li će mi trebati veća, nemam pojma, ništa, nego ajmo mi polako da krenemo i da vidimo šta kaže ova Tisa. Stvarno je prelepa. Idemo. Što se tiče predveza, stavit ću neki predvez od, šta ja znam, 80 cm maksimalno, 75-80, mislim da će to biti dovoljno, ali ajde, vidjet ćemo sve u toku pecanja. Kažem, prvi put se upoznajem sa ovom rekom i prvi put ovdje pecam. Debljina predveza je 0.133, naš Elegance Mono Ring. Konac je, osnovni je konac 0.10. To je to mašina Visage 5000 koja se slaže uz ovaj štap i slaže se za ovako rečno pecanje, hranilice. Evo, ja sam hranio nekom, evo, upravo se riba kupa i tu je negdje u mojoj daljini, da znate. Sad mi se sve više sviđa već. Tako da baš sam nešto pozitivan u smislu da bit će neke ribe ovdje. Evo, probat ću hranilicu od 60 grama, da vidim da li će da drži dno, jer sam hranio sa onom težom malo, pa da vidim, ako treba, povećat ćemo. A riba, evo i gore iznad, riba se bukvalno svuda kupa, voda je živa, što svakako može da bude samo dobar znak. A reka, ova Tisa je prelepa stvarno. Nije prevelika, mirna, lepa, ogromne dubine. Vidim da su i ribe mnogo lepe, tako da evo jedva čekam da zabacim, ljudi. Mnogo sam uzbuđen oko ove Tisice. Za početak 2-3 crva, neki su mali crvići, da bacimo mi to i da vidimo šta će da kaže. Vidite koliko to propada, znači dubina je ogromna, ja sad ne znam, nisam nešto merio i to, ali dubina je 6-7 metara sigurno, ako ne i više. Ma više, kako 6-7 metara, ovo više ima dubine, garantujem. Ajmo da vidimo šta se, gdje se kupa. A gdje se kupaš? Dok sam ja to zabacio da malo pročistim ove moje gliste. Dok čistim gliste, ja se nadam da kamerman gleda u vrh i da me opomene. Vreme kao vreme, možete da vidite koliko puno duva vetra, što mi ne smeta za ribolov uopšte, to nije problem, nego gledali smo prognozu,
tako da najavljuju moguću kišu neku celog dana i to, tako da ajde, nadam se da nas posluži, da nas ne otera mnogo pre vremena, da dobijemo makar 3, 4, 5 sata za pecanje i da probamo da uradimo nešto, eto. Ako bude mnogo loše, onda znate kako je, nema pecanja. Ono što me najviše brine, put do ovde dok smo došli, ja ne znam, nekoliko smo sigurno kilometra se vozili po zemljanom putu, ali to je zemljani put, bukvalno zemlja koji ljudi koji su ovde znaju o čemu pričam. Ovde ako padne kiša, vrlo moguće je da ostanemo ovde i da ne znam kako ćemo da izađemo odavde. Tako da ne smemo da čekamo ni iz tog razloga nešto mnogo kišu, jer bit će stvarno strašno da se izađe odavde ako bude velika kiša. To je ona zemlja, neka smonica, kako bi vam rekao, to kad se raskalja i prokliza, možemo samo da kukamo. A gume su još uvek letnje na kolima, eto. Pa nam to, dok sam dolazio i dok vozimo prema mestu, gledam gde prolazimo i samo se razmišljam kako li ćemo da izađemo odavde ako bude dobra kiša, eto. Baš je to ono gadno. Imamo pravo da se nadamo da će sve da bude dobro. Kao što rekoh, prvi put sam ovde na Tisi, stvarno se nadam i cilj mi je da uhvatim neku lepu ribu, deveriku posebno neku lepu, šta god, šaranče, nebitno, ali voleo bi da ovde ispunim neki svoj cilj. Prvi put sam došao i video ovu reku da se napeca malo te lepe, krupnije ribe. Vidim da je ima, znači to je vidljivo da je krupna riba tu koja se kupa i to. Samo da vidimo da li ćemo da uspemo da je prevarimo i to je to. Ako se napeca, makar se i zaglavio u ovom blatu, pa nema veze, će ja spavam. Ajmo, idemo da bacamo mi još to. Dobro, 60 grama hranilica stoji bez problema, što me raduje. Opa, evo ga prvi pešonja. Taj ga sad zgutao. Ali znam ja da ovde ne žive samo pešići. Hoću one što se kupaju, bato. Da si mogo u creva direktno da to ubaciš. Eto, vidite, dobar znak. Šta sam zaboravio? Zaboravio sam i čuvarku da stavim, ajde, to je okej, ali sam zaboravio i red ovde rasklopiti. Pa ću morati to da uradim sad. Ajmo dalje. A ja ću morati sad da ustanem i da rasklopim meredov, jer ovde može vrlo lako i časkom da zatreba. Oh my god. Ovaj teren, ovaj kamen, ova riba koja se izbaca, brat. To sve izgleda vrh. Aha, vidio sam. Nije neki udarac, možda su ovi peševi još, ali dobro, dok priđe riba, nema veze. Viš, peškići. Mora da dođe druga riba neka. Znam ja da njih ima, majmuna. Alo, ribo, ajde, molim te, kreni, nemoguće da na ovako lepom mestu ti mi tu tupiš k***c još, ajde. Evo opet nešto čvrka, ali rekao bi da je isto ovaj govnar, razumeš? Jer to je sitni udarci. Da, vidi, sve manji i manji idu, Boris. Ova gamad. A dobro, mora da uđe neka riba da ga istara, brate, nije on samo tu. Vidi je, pogledaj kako se riba izbaca, čovječe. Nemoguće da ne uđe, da ne dođe. Me prevarila sam ova riba ovde blizu. Upravo sam uzeo da izađem jednim štapom dalje, jer peše zbacanja, ne dešava se ništa, imao sam nekog peša, okej. Ali kažem, prvi put sam ovde, tako da nisam imao kod kog nešto sad da pitam, da se raspitam, da znam, možda grešim daljinu. Išao sam po onom što sam video gde se riba izbaca, zato sam tu i pecao to bliže, jer je tu bila riba, tu se riba kupala, bila aktivna. Evo sad nameštam, jedan štap sam već izbacio dalje, ovaj da namestim ovde gde sam bio počeo, da nastavim tu gde sam hranio, sa jednim štapom idem dalje. Ovo je 3,75 sam izbacio tamo dalje, a za ovde bliže sam uzeo 3,60-70 grama, taj mi je bio u torbi demontiran, a može ovde je fino, mirno, tako da
da može on, nisam hteo ništa drugo sad da radim, da montiram i tako dalje. Uzeo sam njega da nastavim samo ovdje gdje sam već hranio. Evo, samo da vežemo neku udicu i nastavljamo tu gdje smo bili. Ću da odmotam još jedan namotaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 26, to je to. Gledaj, brate, riba, vidi, pogledaj. Svud ribe vidiš. I bliže, i dalje, i svud. Pogledaj, brate, ribe, jao Bože. Ne mogu više ovo da gledam, šta je. Svud gdje pogledaš, jer sad se smirio vetar, znaš, pa se to bolje vidi. Ja, brate, sam ubeđen da mora da proradi ovdje. Vidiš da ima ribe, izbaca se tuje, ja mislim da nešto mora u nekom trenutku da dođe na hranu i da se iđe i da se hvata. Nemoguće je da se ne hvata. Samo dok se prva ubode, muka dok prva. Ja sam sad izašao na 2 daljine i daleko i bliže, negdje mora da se desi nešto, brate. Nemoguće je. Znaš, ovako pogledaš, nisi rekao sad smirilo, nema vetar, svud, dok gledaš ovako polako mora vidiš negdje se izbaci neka riba. Znači ima ribe koliko hoćeš. Ajde, molim te, lupi prva, molim te, desi se nešto, ajde. I tamo dalje hoće da zakači, interesantno. Mislio sam da je tamo dalje, u principu nisam ništa nešto, evo ode udica. Nisam sondirao ništa misleći da je to tamo okej, da je to tamo čisto. Sam još doživeo da ovako to lepo vidiš da riba je tu, da radi to, a da neće da pita. Prosto neverovatno. Kako je lepa ta Tisa, pogledaj ti kakvo mesto. Daj, molim te, nemoguće da ovdje ribu ne uvati. Nemoguće. Svud, brate, i dalje i bliže. Ovaj mi sad non stop kači i to je. A malo pre kad sam sa ovim bio sondirao nije i sad sam ja gledao da pogodim istu daljinu kao s ovom mašinom, a pogodio sam k***c. Sam upravo promenio za malo daljinu pa da vidim. Pa se vratite. Brate, gledaj ti koliko to... A, non stop bre čoveče, ja ti to pričam. Svuda. I ovdje i ondje i gdje hoćeš. Zašto si počeo da kačiš svuda od kad sam promenio? Užas. Užas u materinu, svako. Jao, mislio sam... Jao, brate, prva riba odnese šta? Evo ljudi, posle možda sat vremena prvi udarac i to tamo dalje što sam promenio daljinu. Znači ovdje blizu nije. I to sam gledao ovaj drugi štap. Ali neverovatna stvar je koliko se riba kupa i prosto mi je neverovatno da ne mogu da dobijem udarac. Vidimo šta je. Gdje je velika. Odlično, tebe tražim, brate. Tebe tražim, čoveče.
Konačno. Konačno smo dobili prvu deveriku, nije loša. Ajmo ljudi da se nešto desi. Počinjem da sve da ne verujem, razumeš, ima ribe toliko, a ja ne mogu da ju hvatim. Ova će trenutno da bude ovde dok uzem čuvarku, meredovu. Ajde da bacamo dalje, jao, lepa moja, tebe sam čekao, ajde. Tebe sam čekao, čoveče. A konačno riba, brate, da li je moguće da ovoliko bacam, da toliko riba radi, da toliko je aktivna, da se kupa, da neće da udari. Prosto mi je bilo neverovatno. Ajmo sad dalje. Uvek je bilo teško samo prvu da se dobije. Posle bi uvek sve trebalo da bude lakše. Ajmo, eto, tu sam je dobio na nekih 32-3 metra daljine. A jedan štap mi je ovde blizu, međutim kad sam promenio, sa ovim sam sondirao i naštelao to kako treba. Nisam imao udarce, onda kad sam promenio, sad on počinje da mi stalno kači. Ne znam zbog čega, pokušavam da nađem, jer mi nisu iste mašine, pa sam otprilike pokušao da nađem. Ali nebitno, dovoljno mi je jedan samo negde da sam dobio udarac. O, eto je kreće kišica. Tad riba bolje radi. Sad mi treba prvo da obučem jaknicu za kišu. Pa mi drugo treba čuvarka da je uzmem. Mislim da će mi trebati uskoro i suncobran. Konačno. Konačno riba u čuvarci. A dalje moguće, opet nemam udicu, užas. A i njega ću sada promenim, brate. Isto će da ide dalje. Sad sam, brate, pokidao ovaj. Evo, brate, evo je kiša sve jače. Upravo počinje ono što smo najmanje priželjkivali, ali ipak smo se nadali da je moguće. Počinje kiša koja pojačava. Da li da pecamo i dalje, da li da idemo da izađemo odavde da se izvučemo kolima ili da ostanemo da rizikujemo, ne znam. A meni se svakako peca, problem imam i u toku pecanja, evo dobio sam jednu ribu tek, problem desi se i neko kidanje, svašta nešto ne ide kako treba, ovako lepa reka i ovako sve prelepo ovde da... Evo, upravo, jel to grmi, brat? Upravo grmi i to debelo grmi. Boris se, zatvori tu torbu, samo zakopči i okreni je naopako, molim te. Tu za štapove, brate. Opa, evo je, brate. Aj, ode, brate, otkači se. Dobro je, ćuti. To, brate, okreni je naopako. Otkači mi se riba, ali dobro. I ode mi udica, nešto mi seče udice, nešto mi jede udice. Sa sve ribu, nemam pojma, nešto mi preseče. Ne mogu više da vezujem udice, počinjem strašno da se sad nerviram već. To nije dobro. Jedino sam malo mogao da pecam tu bliže gde sam i sondirao na početku, posle tamo nisam sondirao. Računao sam da tamo dalje je čistije, razumeš, da nema toga. Međutim i tamo nešto bukvalno seče predveze, da li su to školjke, da li šta je, ne znam. Evo opet sam malo izmenjao daljinu da probam da uđem negde gde... Imao sam tamo jednu deveriku i jedna mi se otkačila, to je preseklo mi predvez nešto, bila je tu. Što se tiče povratka kući, ko zna kad se mi vratimo i kad će emisija da bude.
A što se kiše tiče, nema ni u najavi da će da stane nešto, jer sve je belo, lepo sivo, celo sivilo, nigde ne vidiš šareni oblak neki ili neku nadu. Eto. Mi odavde ne možda mrdamo sad svakako. Najebali smo pa smo najebali, sedi, brate, tu i čuti. Samo nemoj još neki mnogo jak vetar da udari, a onda smo se sjebali načisto. Ja ne znam ni kako ćemo ni do kola, ni kako ćemo kolima dalje, ništa ne znam. Generalno užas. Vjerovatno koliko ima ribe, ozbiljno ti kažem. Ova Tisa je puna ribe, bro. Samo malo da se prokuži i da se vidi. Nije valjda, nije valjda. Nije valjda, brate. Evo pokušavam da isondiram ponovo zato što svuda kidam, generalno svuda bliže kamen, tamo izgleda mi seče školjka i morat ću izgleda da izađem još neki metar dalje. Već sam bio tu uradio i vidim da tu gde pada je za nijansu bolje, verovatno moram da izađem još malo dalje. Evo sad ću to upravo da uradim, da bi probao i da napravim sebi da mogu nekako da probam da pecam nešto. Džaba sam dobio ribu ako stalno kidam tamo i to nema ništa. Prilike, ajde, to je to, pa da probam opet. Ne mogu nikako da uspem i da stignem da napravim hranilište, jer sam od početka jedino tu, kažem, blizu što sam isondirao, našao, ali tu nije bilo ribe. Ajde, onda sam izašao dalje računajući da tamo, kažem, ne poznajem teren, nemam pojma, ljudi vjerovatno to ovde znaju čega ima, računajući da tamo dalje je čisto, da nema ništa, reka deluje takva mirna, pitoma, da nema tamo nekog kamena, da nema ništa tamo daleko, ovde obala nasuta, okej, to je to, ali nisam verovao da i tamo ima toga nečega toliko. Tako da evo sad sam ponovo isondirao, probao, sad ću da izađem opet još malo dalje, morat ću udicu da vežem, ajde da pre toga zabacim jednu hranilicu da čisto se nešto nahrani. Sad sam tu blizu nekih 47-8 metara daljine otprilike. To ne propada, ja da vežem opet udicu. Verujte mi, vezao sam više od 10 udica danas. Sve me više lako bi kad je vidim više. Ruke mokre, klizave, pa nema ništa gore, sve vam ispada iz ruku. Sve se lepi, spada, užas. Danas smo nadrljali u svakom smislu te reči. A u povratku ćemo tek da nadrljamo. U povratku smo tek nadrljali. Malo kiša borište kao utišala malo, ja bih rekao. Mislim, pada, ali malo manje intenzitet. I malo kao da neko svetlost dana neka došla. I dalje sve sivo, ali malo kao nam ide na lepše. Jednu ribu i jedna nam je spala. I to je, a ribe ima koliko hoćeš, znači oduševio sam se koliko se riba kupa i koliko ribe ima. Evo ti ispred nas. Riba ovde na 7-8 metra ispred nas se kupa koliko hoćeš. Na 10 metra ispred nas, na 15 metra ispred nas. Svuda. Nemoguće je zabaciti i peciti. Onda kad sam izašao dalje, posle sam dobio tu jednu ribu. Ono što me raduje, ovaj jedan štap, isto sam izašao tamo dalje i za sad tamo ne kačim ništa. Pa se bar radujem za to, valjda će... Da, mislim da hoću, nisam ništa baš osetio, trebalo bi da ima, brate. I to je već treći put vadim da ima, što je nešto, brate. Što je nešto, što je super. Samo da nađemo čisto bilo gde, mislim ovdje ima ribe svuda, da nađemo bilo gde da bi mogli nešto da pecamo. Ajde, valjda smo ovaj jedan definitivno malo me raduje jer već treći, četvrti put ga vadim, udica stoji, brate, i sve stoji. Tako da je to okej po meni. I ovaj sam udaljio, nadam se i da sa njim bude to isto, prilike su slično sad. Ajde, ništa mi ovo ne bi smetalo, brate, baš me briga kako ti se vratimo, samo da počne riba. Ajde, molim te, samo nek se desi nešto. Malo pre onda taman ušla riba gde se ono kidalo, uhvatio sam jednu odmah, posle toga brzo je bila ona druga, razumeš? Gde mi se pokidao predvis. I posle toga sam probao još jedno, dva puta isto sve pokidao i da nema vajda, brate, nemoguće pecati.
Daj što pre da nađem nešto čisto gde mogu da pecam. Evo sad kad sam uzeo olovo odande gde je bilo, gde sondiram odatle, imaš samo malo možda kao čisto i onda sve ovamo počinje da kači. Šta to ima? Kao da je kamen, razumeš? Odakle je toliko kamen u toj reci, a deluje ova, vidi, mirna ravničarska reka, da to dole neka tenja, razumeš, pesak, tako mi liči. Ajde, ove obale su nasute, ovo nije prirodno, eno ti je prirodna obala tamo, brate. Prirodna obala je tamo, ona zemlja je ono. Ovdje je nasuta obala, nije prirodno uopšte. Brate, ovaj jedan sam našao, ovaj nikako ne mogu nigde da nađem. Izašao sam dalje i opet kači, nije mi jasno više uopšte. I kriva sad skroz, brate. Kako nam se ne da, bre, čoveče. Ajde se pomolim Bogu za ovaj. Evo ga, brate, negde kao zakačen. Kad ovako problemi nastanu, onda prosto stvarno ne znaš gde ćeš. Ovo je ti nešto sitno zajebava. Sad će mi ovaj zakači, brate. Nemoj, molim te. Tu je dobro. Sad se slavi ako je udica. Ma idi, bre, brate. Moj, ljubim te. A pogledaj. Ispravljen. I ja je polomi sad. Idi, bre, u p***ku materin. Brate, šta me snašlo, šta se dešava? I na ovaj nema, brate. Ovaj sam, brate, bacio u sred kamena ovdje sam. Da vidim šta će se desi. A bar znam gde kida. Normalno, to će šta bi drugo se moglo desiti. Šta bi moglo da se desi? Kači, ali da ovoliko celom širinom reke, gde više da bacim, brate milo. A, majko moja mila. Više nisam pametan, to je čudo. Totalno se pogubio, razumiješ, ne znam ni šta bacam, ni gde bacam, zašta bacam. Nema, brate, nema udica. Jebate Bog, gde da pecam, nek ide, bre, sve u materi. Tamo deluje čisto, bre, vrate. Šta to kida, bre, vrate, moj mili. Toliko, aman. 56 nanote. Tu do sad nisam bio. Iako tamo kači, onda ja više ne znam gde. Ni šta, ni kako. Onda da se samo ubijem, brate. Ovo mi je sad poslednja nada i to sam dobio volju malo kad se razvedri. O Bože, ti možeš. I pomozi ako te ima. Tu da propada, brate, godinama. Užas jedan. Koliko ne može da se sredi pecam i da se nešto desi. Brate moj mili, kakve muke nas našle. Bar se stvarno ovo vreme izvedrimo. Da
Progledam na ove moje oči iznervirane ako mogu. Krenu glatko sve, brate. Mislim da će da ima riba, evo je ovdje gdje ne možda pecamo, to je definitivno. A da li će da ima tamo gdje možda nađe nešto čisto, sad će da vidim. Većeg peša u životu video nisam. Pogledaj kolika riba, brate. Znaš kolika riba? Ovoliki, brate, ima ga 3 kila. Pote kolike ribe, gledaj, izađe. Ovolika riba, živi misla, ovolika. Ovo je ogromna riba. Odseče mi sve. Ne, ovo nema smisla, više neću da bacim. Ovdje više nema smisla. Prosto je nemoguće. Ovo tamo viš, sve je okej, brate, što se tiče udici i toga. Samo ako uspemo neku ribu da privučemo. Inače nema da kači ništa. Daleko bilo. Užas. Brate, gore su u životu osjećao nisam. Da ovoliko ribe ima tu, a ti sad vidiš gde, a ti tu ne možeš da pecaš uopšte nigde. Nigde tu ne možeš da pecaš. I lepo ti skače ispred nosa i kaže ti majmune. Da sam, brate, konačno dobio ribu. Nije možda krupna, ali je riba, brate. O, dalje je moguće. Jao, spada. Nema veze. Nema veze što spala, brate, javila se. Nema udice. Ali nije da tamo kači, ja ne znam šta je ovo. Riba došla do ovde, brate. Možda udica nije bila veza. Kako treba, ne znam, mislim šta da mislim više. Okej, nećemo se nervirati. Ajde sad samo da vidim kako ću udicu da stavim. To je, stavim bilo koju pa ću posle da vežem. Posle ću da vežem ono što treba. Konačno udarila riba. Može se desiti da ova udica, ovo mi neke vezane, ko zna od kada da nije bila nešto lepo vezane ili tako nešto. Sad ću da zabacim pa ću, pa ću da vežem uticu. Jer je ovo što sam sad stavio je prilično mala, ali nema veze. Jebate, imao sam udarac. Ajde Bože. Ajde, molim te i nas sunce da ogreje. Ljubim te. Ali ajde, to nije bitno ako se javila jedna, možda će još neka. Brate, 100% će da se javi. Brate, udara mi riba opet, čuti. Ne znam da li imam ribu uopšte. Mora da hitno stavim udicu veću. Tamo samo što je palo udario. Ova udica je mala. Brate, samo što je palo udarila. A udica je mala, pogledao ste mi krljušnu udicu. Sad ću zabacim opet, valjda će propadne dok samo udicu namestim. Brate, izgleda ulazi riba, nešto počinje se dešava. Koja je to sreća moja, kad je jedna udarila pa odmah druga, pa da... Ja to ne mogu ti opišem, brate. Odmah dok propada, da nađemo jednu udičicu, bato moj. Mogla bi i ova možda. Spremio sam drugu konačnu. Ajde, brate, da zamenimo tu udicu. Ajde, it's time!
smijem da pričam ama baš ništa, brate. Će samo da se desi da nešto otpadne. To, Lutko, dođi kod Čiče. Dođi, ljubim te, dođi. A, ljudi, kakve muke da se dobije riba. A mislim da konačno uspevam nešto. Evo jedna druga deverika danas, a bilo muka do nje doći. Sad ću da vam pričam polako sve. Vjerovatno malo pre nisam bio u stanju da bilo šta pričam. Posle nekoliko sati sam tek našao gdje ću da pecam ribu i gdje možda mogu da uvatim ribu. I tu je trebalo vremena dok uđe riba, što je okej, to je logično. Šta se dešava? Odavde od obale je puno ribe koliko hoćete, znači riba se izbaca, sve vreme se kupa, ima ribe koliko hoćeš. Ali od obale do 50 metra nigde ne može da se peca. Što je bliže obali više je kamen, kako ide dalje isto kamen, tamo dalje su školjke. Vezao sam, ja ne znam, 20 udica do sad, nigde nisam mogao da nađem jednu rupicu gdje mogu da pecam. Mnogo sam iznerviran bio, jer reka je prelepa, ribe ima koliko hoćeš, a ja ne mogu da dođem do ribe, čoveče, to je neverovatno. I onda sam uzeo ponovo da sondiram i tamo na nekih, koliko sam rekao da je to nekih 56 metra sam sad otprilike, 55, tako nešto, tu sam našao, odatle kreće čisto, već 3 metra, već na 52 metra kreće sve školjke, kamen, sve, nema šanse da se peca. Onda sam rešio da konačno nađem čisto gdje god to bilo, našao sam tamo, kažem, na 56 metra, evo sad dobijam ribu stalno. Znači, prosto neverovatno pecam onda gdje uopšte nije mesto za pecanje, to jest povuklo me to što je tu mnogo riba, a ja sam probao, uporno sam pokušavao da nađem da tu pecam. Samo sam pogubio živce, pokidao jedno pakovanje i po udica, sve živo probao, sve živo uradio, ništa nisam dobio. Evo konačno tamo, posle pola sata hranjenja mi ulazi riba, evo već imam 3-4 bacanja za redom imam ribu. Ovo je sitnija, ali nema veze. Važno da nešto počinje da se dešava. Crnooka, deverika, sitna, ali okej. I to je nešto, ono što je najvažnije, rekao sam da je riba konačno prišla i ušla. I ono što je pogotovo za ovdje važno, za ovaj teren ako budete dolazili, mislim to je važno svuda naći čisto gdje može da se peca. Ja sam uporno pecao svuda gdje sam sve živo pokidao, a ništa nisam mogao da upecam. I sve vreme me vuklo to da budem tu gdje je riba i gdje se izbaca riba. A u stvari nisam mogao, pokidao sam, sve sam pokidao što sam imao, sve. Najlepše vreme je možda prošlo, ali okej, ima vremena, a kiša je stala, tako da nam je i to nam je sad lepše, što je kiša stala. Dubina je izuzetna tamo, ja ne znam, ima 10 metara sigurno. Mnogo je velika, mislim generalno Tisa je ova duboka svuda, ali tamo gdje sam izašao daleko u sred Tise, dubina je ogromna. Ne mogu vam opišem, posle prve i druge ribe koja je to sreća i koja je radost da nešto sam dobio, čoveče. Što se tiče kidanja i kačenja koji je bio glavni problem, to smo rešili. Sad idemo dalje, ajde. Ajmo ribice. Evo je, brate. I kad konačno nađeš nešto i kad ukapiraš, onda počinje nešto da se dešava. U principu nije ni čudo. Uvek smo ovako prolazili i kasnije dolazili do ribe zato što prvi put dođem na mesto, prvi put vidim, nemam pojma o čemu se radi ovdje. Nisam ovu vodu ni video, prvi put u životu sam došao. Tako da nije ni čudo što se mučiš i što grešiš. Ajde, Lutko. Budi fina. Ljubim te, ajde. Deluje lepa riba. 100% je deverika, šta bi drugo bilo. Gde si, ljubavi, ajde. Nije deverika, nego je lepa, krupna krupatica. Zato je ovakav borac. Kako lepa krupatica. Odlična krupatica. I ono što ću vam kažem, ova krupatica ima udicu u usta nečiju. A i moju udicu je progutala neverovatno. Idemo. Ah, sreće moje radosti. Da bi samo znali što mi je lepo sad.
ustajem da zabacam uvek jer hranilica je 60 grama, daljina je kažem 56 metra, nije malo, ali evo vidite Elegance Pro 3.75 bez problema to baca, samo što moram da ustanem jer pozadi je obala strma da mi ne zakači negdje. Dešava se nešto, Borise! Ne mogu da stignem da zategnem, udaralo je odmah. Možda sam i promašio nešto sitnije. Mnogo brzo udara čovječe. Sitnija riba zbog toga udarila je odmah. Evo jedna mala crnoka. Ali okej, udari moguće čak i da mi u propadanju uzme jer vidim da udara čim padne. Ala mi je drago. Ala mi je milo. I oj što mi lepo. Sad ćemo samo da im bacamo i samo da ih kljukamo da nigde ne ide odatle. Samo da gutaju. Ajde lutko, ređe za one veće, polako. Opa! Opa, borac! Op. Ajde, polako ljubav. Mnogo je nezgodan teren za sve, moraju da silite ribu, da podižete. Jer ako je pustiš malo da ide prema dnu, uđe ti u kamen. A vidimo šta je to što je taj borac. Opa! Pa gde si ti, lutko? Žuta mala lepa. Opa! Što volim što sam došao, iako sam se napatio čitava 3-4 sata. Joj, što bodeš. Prava tiska, lepa, kao lutka. Opa! Ajmo. Opa! Elegance Pro NG 375, 100 grama, perfektan vrh, na njemu trenutno je 3 oza, ovdje nije imalo potrebe, ali bio mi je namešten tako da nisam htio da menjam. Ali evo vidite hranilicu 60 grama na nekih 56 metra baca bez problema kao igračku. Odličan štap, odličan. Rekao sam, skoro sam bio na ćelije, poneo 4 štapa da pecam na 70 metara. 4 različita štapa i da vidim šta će najbolje da mi legne za te neke velike daljine. I ubedljivo najbolje mi legao taj Elegance Pro 375. A vrh od 1 oz, bez problema, one male ribe, indikacija vrhunska. A sad ćemo ovdje da hvatamo velike ribice. Polako počinju sve veće. Ajmo lutke moje, ajde. Ajde pa da ste, ceo dan ne umem da vas nađem. Ceo dan ne znam da se snađe. Idiot. Nažalost, riba mi uzima glistu i crva, kombinaciju, malu glisticu i crva, a nažalost nemam više da tamo bacim nešto gliste, zato što sam, kažem, 3 sata ovdje jurio svuda ribu i forsirao i mamce i sve, tako da sam izbacao sve na pogrešno mjesto. Ali nema veze, zato uzeo sam da seckam nekog crva, čisto da imam seckanog, da to pre privuče i bacam žive crve pored ovih seckanih, to je sve. Ajde lutkice, tako malo kad postoji pa dođe ona veća, op, buć. Kao ova sad, ova je ekstra, brate. Brat, pa nikako, brate, bilo do malo pre, evo sad sam tek našao ribu, svud živo se kida, najebotina, riba koliko hoćeš se kupa, kiša nas ubi, kako će se vratimo odavde ne znam, zato što onaj zemljani put, ono, znaš kako će izađemo je bemliga, ali konačno, brate, tamo na 56 metra nađem gdje je jedino malo čisto i sad počnem da dobijam ribu svako bacanje, onako ima deverika lepa, onako krupna, nekoliko i ono, sad je krenulo, brate, sad. Pa da, to ćemo da vidimo, nego daj sad, brate, da završimo samo ovo, psovao sam do malo pre šta se setim, jer da li moguće, rekao da je možda da snimimo drugu, evo je riba, brate.
Da li moguće? Ajde, ćao. Kako, brate, brzo ulazi u nešto, to je čudo. Jabala! Ništa krupno. Samo se zove krupatica. Ajmo dalje, one žute, tu su negdje. Da, ja mislim da je bolje danas nego da... Te odnese mi ceo štap i ne obode ništa. Odnese mi ceo štap, brate. Da li mi pokida možda? Pokida, brate. Znaš kakav udar? To uvek mora dok pričam ili dok nešto. Ne, polomilo mi je udicu na pola. Polomilo mi udicu na pola, brate. Ja očekujem ono da ponese, rekao možda deverika i ono. Ovo ne verujem da je bila deverika ovakav udarac. Ajde, ako volim ovako kad postoji bolje nego da odmah udara, pa da uzme nešto ljudski. Sad već nešto počelo se dešava. Ajde bre, lutko, da si do sad. Da, neka okej riba. Sad ćemo šta je. Nije loše. Lepa deverika. Debela. Pa evo, od početka kad počela riba da mi se javlja, uglavnom mi je riba uzimala na glistu i crva jednog dva. Sad sam promenio, stavio 3-4 crva na prvo bacanje. Možda vidite kakva riba. Prava. Prava, lepa kao lutka. Znao sam. Idem ti. Mater, može! Opa, tu je. Tu je, sad ćemo šta je. Pretpostavljam da je neka deverika. Ajde, lutko, desi. Opa. Lepa, debela. Ali nije deverika nego krupatica. Pogledajte kolika krupatica, ljudi. Gledaj kakva krupatica, debela i lepa. Borac pravi, ali nisam često vidio ovako lepe krupatice.
baš debela. Ko po običaju guta. Ajmo dalje. Trenutno mi riba bolje uzima na 2-3 crva i to je to. Ispostavilo se da je uvek tačno ono da upornost je jedina stvar za uspeh. Ja sam 3,5 sata, ne znam koliko sam sve varijante probao svuda, sve sam pokidao, nisam mogu da uhvatim ni jednu ribu i mnogi od vas bi odustali, mnogi od nas, verovatno bi i ja možda odustao, ko to zna, jer bi mislio da nema izlaza, što da se mučim bez veze. Kad sam uzeo na kraju da ponovo isondiram, i to 3. put sam uzeo da sondiram, da nađem, jer hoću da nađem negdje gdje mogu da pecam. Sve vreme sam ta 3 sata, 3,5, 4, ne znam koliko gubio, zato što sam pecao tu gdje ne može da se peca. Kad sam uspeo tamo, eto, na tih 56 metra da nađem da je čisto, počeo sam da pecam, da hranim, bez volje više nego ajde, počeo sam da pecam i da se radujem što vadim udicu i vidim da nigde ništa ne kači i to je bio dobar znak za početak. Ubrzo posle toga, posle nekih, ne znam, pola sata je krenula riba i sad manje više imam ribu konstantno u nekim serijama, dobijem ribu, možda izađe, dobijem, ali hoću da kažem da upornost u ribolovu mora da postoji. Verovatno kao i za sve u životu, ali u ribolovu prosto ne odustajte tako lako, nego se trudite da nađete. Sigurno je da negde nešto grešite ili da zbog nečeg ne možete. Ako se potrudite i malo više razmislite i uložite nekog truda i znanja, onda nađete to što treba. Evo, ja sam baš se namučio ovde danas. 3,5 sata sam se mučio, sigurno nisam mogu da uhvatim ništa i mislio sam da mi je propao dan. Međutim, eto, pogodilo se da sam našao, nije se pogodilo, jednostavno sam našao zato što sam bio uporan. Ovaj teren ovde, tačno, ovo je Tisa Mošorin, ja mislim da se zove, samo je ovde ovaj kamenjar, ja ne znam, to je ceo potez, verovatno taj deo, verovatno su negde bolja mesta. Ja nemam pojma, mi smo došli, ja sam onako nasumično izabrao mesto, vidio sam gde možda siđemo i... Jesi možda istrmao malo da vidimo prvo, mora da ima negde mesto ovde da se siđe. Po meni taj potez još lepše mi deluje za ribu nego ovo ovde. To je Mire rekao da se kači, da se kida. Ma nema šta se kidaće, nađemo mi, nije tu... Nemaš svuda se kidaće da ga isondiramo, jer... I sišli ovde, stvarno prelepo, obala mi se učinila, vidio sam da je kamenjar i da sigurno je da negde ima kidanje i tako dalje, ali nisam se nadao da toga možda bude tamo do skoro pola reke, razumiješ. A sva riba se izbaca tu blizu, na 10-15 metra, sva riba je tu, a ti ne možeš da pecaš ni tu, ni tamo dalje gde isto ima poneka riba, eto, morao sam da izađem tamo gde ne vidiš ništa, ali tu je jedna bila varijanta da se peca, da možeš da pecaš, da možeš da plasiraš mamac, da može to riba da jednostavno dođe do tog mamca i da vidi. Kad sam to našao i to uradio, onda sam počeo da dobijem ribu. Tako da, eto, da znate, ovde ovaj potez Tise, obavezno sondiranje i to tvrdo, znači sondiranje sa dobrim olovom. Izgubite bolje 15 minuta, 20 na sondiranju, nego da izgubite 3,5 sata kao ja, zato što sam mislio da može i da ću da nađem, da nije to strašno. Evo je neka ribica. Jednostavno kad nađete gde, onda to ide lakše. Dešava se nešto. Šta si bre? Krupatica opet. Baš lepe krupatice ovde. Ta riba zna da bude sitna i da zeza ovde, ja ne znam da li sam video jednu sitnu. Sve su baš debele i lepe. I kad bi vam sad rekao da mi se udica negde pokidala, niko mi ne bi verovao. A nemam pojma gde. Nije ribi u usta, nije, ne znam, možda ovde mi zakačilo kad se otkačila pa da je u kamen ovde. Vrlo moguće da je to. Danas me prosto oće kidanje.
I sad kad sam našao gdje da ne kidam, padne ispred nogu ovdje i tu se pokida, zato što je sve kamen. Dobro je što duva vetar ovaj, brate. Da malo sušne pute, znaš. Ajde, poslušaj me, govno, ajde, ajde. Ajde, lutko. Znači, moram da ti pričam. Moram da ti bajem da me čuješ. Ajde, vidimo šta si. Velikica, lepa. Opa! Lepa, žuta. I slinava, normalno. Za nju, za deveriku, nije bitno da ta udica bude mala, koliko je bitno da bude lagana, da mamac što prirodnije bude na udici. Znači, kad deverika u pitanju, uvijek je važno da udica bude što laganija, što finija, u smislu da bude lagana, ne mala. Ne mora mala, mora lagana. Sad bi bila recimo lošija situacija da sam ja stavio manju udicu, a debelu i tešku. To već tamo njoj predstavlja problem jer drugačije vidi mamac. Znači, vrlo je bitno za deveriku udica mala, lagana. Što lakša, to bolja. Ali opet treba da izdrži to sve. No, ja sam recimo imao jedan udarac gdje mi je polomilo udicu. Šta ja znam šta je, neka bolja riba, pukla mi je udica jednostavno. Ali opet moraš da rizikuješ, ako stavim tešku udicu, nemam ništa od toga. Znači, udica za danas, šta je meni najbolje bilo, to je Ovner Kiwami 53-104, 16-tica. Koja nije uopšte mala udica, ta 16-tica dođe kao neka 14-tica, sigurno možda i veća. Takav je oblik, takva je udica, ali je izuzetno tanka i fina žica. Ili recimo Sode, 14-tica bi bila odlična ovdje, Soda 12-tica bez problema, važno da je laka. I sa Sode sam počeo, međutim pokidao sam jedno 2 pakovanja sigurno dok nisam našao ribu. Pa sam onda stavio ovu Kiwami koja je odlična. Jer znam da i pre sam na nju pecao deveriku i te ribe takve. Da je babuška u pitanju može teža udica, može njoj to ništa ne smeta. I drugim ribama ne smeta. A recimo kad je skobalj u pitanju isto. Treba tanka udica, treba laka udica. Za njega treba i manja udica. A za deveriku ne, deverika jednostavno usisa mamac. Prilikom tog usisavanja najvažnije je da taj mamac bude lagan, da to bude prirodno kad usisa, jer ako oseti težinu mamca, da nešto nije u redu, ona će jednostavno da izbaci to, da ispljune i to je to. A ako je lagano, ono to usisa lepo i završen posao. Ajde lutko. Opa, evo je. Mnogo je lepa reka ova Tisa, čoveče. Prvi put sam oduševljen kakva reka. Jeste teška, malo, mislim teška za mene zato što nisam znao situaciju uopšte kakva je na terenu dok sam vidio. Jednostavno prvi put si negde, nema šanse da vidiš odmah, nego treba da prođe vremena. Ali generalno mirna reka, izuzetno duboka, prepuna je ribe, što se vidi riba se kupa, javlja se, možda vidite ribu. Prelepa reka. Jedna od lepših reka na kojim sam pecao, stvarno. I čista je, brate, čista je voda. A vidimo šta je ovo. Opa, ovo je neka špicerka. Ali nije mala, lepa. Da li mi se sad zakačilo u čuvarku. A možda se zakačilo i u kamen kad je palo da pokidam opet, ajde.
Ako vam kažem da sam polomio udicu, to je to, eto. Ali dobro, danas nam suđeno da vezujemo. A može ovo, super. Evo da kažem da nije na ovo bubica, skinuo bi, vrate, malo mi vrućina. Jao, šta je ovo? Šta je ovo? Nismo zakačili ni jednom do sad, pa sad, brate. Od kad smo našli. Znam šta sledi, Boris, šta nema. Nije, možda je hranilica negdje zakačila. Nadam se. Nadam se, ali udice nema. Eto, ovo je prvi put, ljudi, da sam sad pokidao tamo gdje sam to i sondirao, gdje sam našao čisto da hvatam ribu. Ovo je prvi put da sam pokidao posle sad već nekog sata pecanja. Što je skroz ok, mislim, to je, svuda se pokida neka udica, to je normalno. Pogotovo kad reka u pitanju, ali nije normalno ko što sam ja kidao 2 pakovanja. Zato smo danas uvežbali ruku, sama vezuje udice sad. Ajde, Lutko. Je li moguće da si spala, bre? Jesi tu, a nisi krupna. Moguće i da je spala. Možda sam i ja požurio, taman ga lepo ponela. Ali definitivno sad kad stavim 2 parčeta glistice tanke i crva, bolje uzme. Aha, u što bodeš? Dobro. Tu si, Lutko, sad će da bude ona coca. Ja ne znam dubina koliko je tamo gdje pecam, na 56 metara, ja mislim da ima sigurno 9 metra minimum, 8, 9 minimum, baš duboko. A viš kako polako, ne treba to da pušta, samo treba da nastavi sad. Samo da nastavi da ga op, a ja onda buć, što mnogo stidljivo ovo. Ajde, o Bože, tu si. A gde si kad te nema, čoveče? A gde si? Opa. Dođi, Lutko. Opa. Lepa. Lepa. Prava tiska. U kakvo uzimanje te ode, brate. Ode nabicao štapi tu je, samo sam zadržao i ode. A sada vidim da opet polomilo tanku udicu. Nije, brate, samo se otkačilo. A znaš kako lepo uzima. Ovo je bila baš dobra riba. Jao, nemoj bre, da mi otkačiš glistice, si normalno. Ajde, Lutko. Opa, tu si lepa. A gde si, čoveče? Ti izgleda nisi loša, a? Opa. Dođi.
Samo polako. Opala. Odlično. Prava. Prava, lepa. Mogu da vam kažem da svu opremu koju smo koristili u toku današnjeg pecanja možete da nađete u opisu ispod videa. Ako imate bilo kakva pitanja, slobodno pitajte, ja ću se potruditi da odgovorim svakom, naravno. Mogli ste da vidite u ovom videu kako je teško kad se nađete na nepoznatoj vodi, gde nikad niste bili, gde nikad niste pecali, koliko treba vremena jednostavno da se snađete. Nemate nikakva uputstva, negde to upali mnogo lakše iz prve, kad je lakša voda, lakši teren. Negde jednostavno vam treba samo upornost i to je to. Znači, suština cele priče mora budete uporni da bi došli do ulova, pogotovo kad se nađete na takvoj vodi koja je nepoznata. Prvi put vidite i reku i mesto i nemate pojma gde se šta dole nalazi i kako sve ovo što gore gledate u principu zna da vara, a dole ispod je drugačije. Tako je baš bilo ovde, ja se nadam da ste to videli u videu. Znači samo upornosti kad je ribolov u pitanju. Sve drugo što vas bude zanimalo, pitajte. Ja ću svakom da se potrudim da odgovorim i to je to. Ajmo sad da sačekamo tu još jednu ribicu da vidimo da li će biti neka krupna ili neka mala, ali koja god bit će ispis i to je to. Ajde, ajde lutko. Čak negde kao zasta da mi je udica otišla sad, brate. Sad će je vežemo za sekundu. Danas sam navikao da vezujem dok mi oči ne ispadnu. Brate, sve počinje da me nervira sad. Evo ga taj ispis koji smo tražili. Ja se nadam da neće da spadne i da se otkači. Jer bi morali ponovo da se ispisujemo. I red je da se završi ovo pecanje na stvarno prelepoj tisi. Oduševljen sam ovom rekom kako izgleda, koliko ima ribe, kako je čista, baš ostavila utisak na mene jako dobar. I morat ću da se vratim prvom prilikom na tisu, stvarno. Pa da, tiska deverika, šta bi bilo drugo. Opa. Lepa. A namučile ste me danas. I ribe, a i tisa. Evo ga ispis. Idemo polako da pakujemo stvari. Ne znam šta bih vam još rekao, a da nisam. Mislim da sam vam u ovom videu sve rekao. Što se tiče pecanja i svega što nas ovde snašlo, to jest što me snašlo. Tako da ostaje još samo da pogledamo ulov, da vidimo šta smo upecali i da se odjavimo za kraj. Nadam se da se lepo vidi. Lepe deverike iz tise. Ajde požurimo da ih vratimo. Kažem, sve sam vam već u videu rekao. Idemo da vratimo ribu nazad gde i pripada. Ovako prelepoj reci. Živu i zdravu, da ne dužimo puno, pošto znate kako je deverika. Ajmo nazad. Opa! Evo jedna je požurila da ode sama. Ajmo. Sve su živi i zdrave, idemo što pre da ih izručimo. To bi bilo to. Vidimo se, ćao. Dare, si malo zaglavio. Bože, kako si? Šta je, Dare? Snimaj, brate, ovo da se svi čuta. Oh my god! Brate, moj,
I pomislio sam, ostao ovdje dok nekog seljaka s traktor ne nađemo, razumeš? Daleko u pičku m***u mater. Kakav put, kako ti siđe, ne vidim ti vidiš lepo, vidio sam da siđe, ali meni se učini da može pravo još, a ti si osetio već da ne može, ja produžio još malo pravo i i vidim stare, ko stanem, gotovo, kraj, znam, nema šanse, pođeš ko stanem. Pogledaj mi zadnje točkove, samo snimi, molim. A lako bilo. Jel to, Dare? Teraj, brate, ajde da se izvučemo žive glave odakle.